nemoj me pušta njemu, jebe mu mate. A molim te, sve sam ti reka. Evo. Pa dokle ćete vi Hrvati više da lažete i da kradete? A vi malo hoćete da budete Italijani, malo Nemci, malo Amerikanci. Sve ćete da budete samo da ne budete Srbi. Maraš! Slušaj me! Prvo da krenemo od početka. Bio je jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli i jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel i šta ja znam. Ali nije on bio sam kurac, razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije, njih ne razumemo ni za kurac. Maraš, sitio sam se, kako ti mogu pomoć? Slušaj me, imaš sad ovu južnu liniju.